to je najlepša torta. Moram da je slikam. Moje nove cipele. Hello. To je prvi porodični restoran od 1932. Zamisli to. Mnogo je lepo. Ja sam toliko srećna. Toliko smo šetali raznim ulicama gde inače ne idemo. Gde počinje onaj deo gde je Sremski Terazije. Sve kroz Terazije, onda smo kod fontane, one, kod starog dvora sa skrenuli. Mi smo kod starog dvora i... Ona voda što ima one stepenice sa vodom i onda u Krunsku i sve kroz Krunsku do ovde. I sve smo prošli razne male ulice koje inače nikad ne idemo. Pa se onda lepo vidi u daljini se vidi crkva, onako kroz malu magu. Uzela sam supu dana goveđa. Toliko je divna, kao nekdo inostranstvo. Ima i malo karfiola, ima šargarepicu, ima rezance, ali tako je divan ukus i miris, kao da sam u inostranstvu negde. Primer normalne muzike. Dakle, i normalna muzika može da se čuje u kafićima u Beogradu, a ne samo ludilo. Mi se volimo! Mi se volimo! Mart. Ej, sutra je dan žena. Proleće nam je tu, dva čoška odavde. A ne mislim pritom na kafanu proleće, nego na sezonu. Da, to je malo dali. Nemam. Daš kad su počeli da piti, doću da se param u plavu. Da. Sa 13-14 godina. Evo, ti si odolela da se... Marija ima ozbiljnost moždanog hirurga. A sad mi si plezuh. Čujem. Ja mislim da smo i prošli put imali tu pesmu. Aaaa, ja to nisam čula još. Gledam te tolke serije filmova inostrane, još nisam čula taj izraz.